krenemo priču sa Dalilom, evo Lux. Da. Lakićević, Nenadu Lakiju, Lali, molim te, plati hosting Indomin za sajt sad u maju, pa ću ja ti dam pare. Hvala. Ovo to je toliko. Dobro došla, Dali. Bolje vas našla. Lep dan, evo malo da spustimo tenziju. Za početak da te pitam kako... Šta je došlo ako ćemo nas dvoje spuštati tenziju? Ne, danas ja kažem, dosta je tenzično danas, nadam se da ćete vas dvoje danas biti okej, ti si ipak sad ulozi voditelja. Sunčam se, ustala sam rano za divno čudo, eto obavili smo i kupovinu i tako. Vidim da si jutro si bila raspoložena, ponudila si sve za drugare kolačima, hvala ti da, na tome. Da, glumila sam prodavača cice krofnice. Da, ja sam danas baš uživao tamo kod bazena. Evo, razlog tog dolaska kod nas u radio, nadam se da neće doći do dalje rasprave. Sinoć smo svi vidjeli, bila je žurka, eto da ne ponavljamo, bila je super žurka. U jednom trenutku smo mogli da primetimo da ste se ti Fića posvađali i došli do nekog nesporazuma. O čemu se to radi? Pa bilo bi čudno da se mi nismo posvađali, a da je utorak, to bi stvarno bilo ono... A to vam je u opisu, čisto da, ovaj, to nam je ovaj... da proprati žurku. A ništa, on naravno kad popije ulazi u neke svoje teorije zavjera. Mislio je da sam ja njemu radila neku stvar iza leđa, u stvari sam imala najbolju namjeru koju on protumačio drugačije, jer smo eto, kako da kažem, ja sam se zapetljala zato što nisam željela da kažem da mu je Đedović dao moj novac, a onda je on mislio da sam ja Đedoviću rekla nešto što je vezano za nekog drugog, jer sam ja rekla da nije vezano za Filipa. I tako, međutim, Đedović mu je dao te pare, rekao da su moje i tu je nastala cijela zavrzlama, on naravno pijan, ne možeš mu objasniti neke stvari. Dok se posle nije malo otreznio i sve je to došlo na svojom. Fiće u ovom trenutku čutim, kaže... O da, pitaju ti, što mislim, ne znam šta je što... Ja se izvinjam na ovim upadicama. Dobro, ali neki zadrugari su danas vidno raspoloženi, kažem ti. Gledaj, mnogi... Fiće uvek ulazi u te neke njegove teorije. Kad god ti popričaš sa Markom ili recimo sa Rešićkom, kako si rekao tu kako si rekao, petljate? Ma nije bila, situacija je bila neobična, ne znam zašto ne objasni ono malo bolje, ona je nešto prokomen... Uglavnom, ja sam ovdje gost, on je voditelj, tako da... Nemoj ša onda mene ni pitat, pitaš nju, nemoj se oba mene kao da nema. Mislim da bi tako i trebalo biti. Sandi, ne krivite se, izaću van i skrivit ću ti glavu ispred radija gdje pričamo s gostima. Objasnila sam onako kratko, a opširno isto mogu da objasnim, vrlo jednostavno. Krenuli smo po novac koji je moj, pošto smo izgubili na ruletu sve. Sreli smo Miljanu. Miljana je pitala da li vam treba para, ja sam rekla ajde treba, znaš šta man, ne moramo ići unutra. Međutim, ušli smo u pušionu, sjedio je Đedović. Ja sam svakako planirala da Đedović ima te pare kod sebe i da mu da na žurci, da ne moramo da izlazimo. Međutim, zatekli smo ga u pušioni, ajde, pošto je Miljana rekla, evo vam 1000 dinara, posle je bebicu poslala po još 2000, ja sam umeđu vremenu se okrenula leđima, smijeh stvarno, okrenula sam se leđima Filipu i rekla sam Đedoviću, daj mu 1000 dinara, onako ono, znaš, brzinski. I on kao, šta to vi meni, kako je rekao, motirate iza leđa, ne znam šta znači ta riječ, vjerovatno mutite ili nešto, petljate, ja kažem, ništa vezano za tebe. I ma kao, u tom je Đedović rekao kao, šta mi tebi sve radimo iza leđa da ti ne znaš. U sprdnji naravno, ovaj je prebacio odmah. Ja kažem, Đedović, nemoj to da radiš, znaš kakav je, odmah će napraviti teorije da nemam pojma šta mu radimo iza leđa. I on se iznervirao, tu izašao kao napolje, ja sam ostala u pušioni. Tu sam nešto popljuvala po njemu pred Miljanom, on me čuo, rekla sam da je alkoholičar, seljačina, ne znam što sam rekla. I u međuvremenu Đedović je otišao po pare da mu da. I pošto nije znao, naravno, Filip, od čega su, od koga su pare, pitao je Đedovića što mi ti daješ pare. Đedović je rekao, a znam kako ga i kojim pogledom i kojim tonom ga je pitao. Đedović je vjerovatno rekao, da li ili ne su, znaš, evo ti, 1000 dinara. I posle toga je on mene pitao šta se dešava, kao šta mi mutiš iza leđa, ja kažem ništa vezano za tebe, sada se ne ponavljam, pošto se on ponavljao juče 100.000 puta rekao tu jednu te istu rečenicu, gdje mi je ispravo mozak. Ti si vidio u kakvom sam ja stanju bila na žurci, da mi opet... Ja znam, u jednom trenutku sam te pitao u čemu je sad problem, kad znam da posljedno... Da, rekla sam da ne želim ni da ga vidim, da ne želim ni da budem s njim, da mi se sve smučilo više od tog silnog pravdanja, jer svaki put ta moja dobra namjera koja je bila, ne iskažem je možda na pravi način i onda on shvati pogrešno i naravno nastane cijeli haos. Tako da
Nisam željela da mu kažem jer sam mislila da me laže da moj Đedović rekao da su moje pare, dok nije Marko došao, potvrdio tu priču. I ovaj, ništa, posle smo imali eto, još taj neki haos gdje on krene onako da mi se trese, da mi pjeni, da mi bjesni, znaš. I opet njegove one glupe neke psovke i tako dalje, neka poređenja. To me iznerviralo. Ovaj, posle sa Mićom smo imali isto tu neki razgovor gdje sam ja Mići objasnila šta se desilo, posle i on. I, ovaj, i onda mu i Mića objasnio da nema potrebe da pravi problem jer stvarno nije bila niti loša namjera, niti neka spletka iza leđa. Stvarno imala dobru namjeru, ali nekad ona te dobre namjere onako ima skrivenu namjeru da bi imala dobru namjeru. I kad nismo zajedno da mi pošalje da jedem ili novac ili nešto i onda ja protumačim to na neki drugi način. Ovaj mi kaže ovako, ona mi kaže onako. Meni konfuzija više od svega što nam se dešava, ja upadnem u neku teoriju. Filip je generalno neko ko apsolutno nema poverenja ni u jednu osobu ovdje. On nekad ne vjeruje ni sam sebi, što je najgore, znaš. I onda on misli, ako je imao, ne znam, neke spletke u nekim prošlim odnosima ili bilo šta drugo i da mu je neko radio neke stvari iza leđa, i naravno na osnovu ovog mog što sam ja napravila u zadruzi, brak, dobro, razvod, oba imate kako sam se gledala teret, sa njim. To, i on sad mene tumači na osnovu toga. Ako sam to uradila dok sam bila ovaj, u braku, da ću to sada radim i dok sam s njim. Razumeš? I onda on mene non stop gleda kroz taj odnos. I non stop mi poredi ovaj, te odnose. Tako da, glupost je čista. Stvarno, niti sam imala lošu namjeru, niti bilo šta. Ovaj, jednostavno, ja i sa Đedovićem kad vodim razgovore, naravno da on ima stvari koje čuva, koje niko ne zna, kao što ja imam neke njegove stvari koje čuvam. To je sasvim normalno u drugarstvu, razumeš? Mi dolazimo i u sukobe, svašta nešto, ali on nikad nije izdao neke stvari još u trećoj sezoni koje smo pričali, koje nemaju veze sa realitijem, nego uopšte o spoljnom svijetu, a pogotovo ne sad. Ali opet ono što... Aha, sad ću ja ću ovog puta stvarno priznam krivicu svoju, ali sad ćeš da čuješ kakvu. Filip me sinoć ovdje iznervirao u jednom trenutku kada mi je rekao neke priče o diskvalifikaciji. Evo ja priznajem da sam ja uticao mnogo na stvari u kojima je Filip car razmažen jako. Da. Zato što milion puta sam ga ismirivao i ću. Ja, da je bio neko drugi u pitanju, da nije bio Đedović, to bi bila naš koja frka. Ja sam Filipa razmazio kroz realitije. Filip da je radio ono, da je neko drugi radio ono što je radio, Filip već bi on poludeo davno. Znači, to jeste istina, tu sam ja kriv i onda, ali mene, ja u trenutku sam se juče smejao. Ja sam počeo se smijem, njega je taj moj smeh doterao do toga razmišljanja kao o diskvalifikaciji. Prvo, Filip, na primjer, i Dalila su posljednje osobe. Ja bih njih do posljednjeg dana ostavio, još bih ostavio na 2 mjeseca pa i sljedeći rijaliti. Gratisa. Da se ja pitam nešto. To je onih ali, dana da se ali imaju sreću pa se ne pitam, pa možda izađu na 2 mjeseca. To jeste. Mi smo muljali, petljali, domunđavali se, jeli govna, jer Filip kad god je trošio novac i kad su dobro i kad nisu dobro, on traži od mene, ja njemu dam, to je u većini dosta puta i Dalili, tamo u koferu stoji i moj i Dalili novac. Znači, u većini bude i Dalili novac, damo ja nekad i moj, ali dosta puta je i Dalili novac trošio, jer znam da mu kažem da je Dalili novac, nikad ne bi uzeo, ja znam Filipa cara. Znači, ja sam vrlo dobro upoznao Filipa i Filipa smo razmazili, to jest ja. I ovaj, da je neko drugi druže, tu bi pucalo davno. Jer imamo takav odnos od prošle godine i mnogo puta kad sam komentarisao, Filip me nikad nije uvredio, tako da ja nemam potrebu da vređam Filipa. E, nikad u životu i kad greši, ja kažem gdje greši, neću da mu kažem majmune, smradu, đubre, ološu, kao što imam običaj da kažem i da psujem. I kad u većini ja psujem retorički, njega čak nije retorički. Pazi, ti ja imamo isto sličan odnos. Njega baš nisam, prošle sezone gdje se i mene nunao da, i to baš. Njega nisam ni retorički opsovao, tebi jesam rekao da pušiš kurac. Njemu ni to nisam rekao. Znači, i onda Filip je, sinoć meni je bilo smešno u jednom određenom, meni je bilo u jednom određenom trenutku smešno što smo se mi domunđavali da treće osobe ne čuju, da uzmemo pare, da dam njemu pare. I izlazi i meni sme, ja mu dajem pare i vidim mu iskrivljenu facu. I ja da bi mu se faca smirila, ja njemu kažem da on ne bi urliko na Dalilu, ja njemu kažem da su Daliline pare. I tu napraviš grešku. A šta, to jesu tvoje. Razumeš? Da ali on bi posle toga... A ona mi kaže, nije kažem, to, ne radi se o tome, nisu... Da, ne nisu radi se o tome, jer ja ne vjerujem ja da si mi sad ti rekao. Da, ti razumeš? Si mislila da te hvata na foru. Da me hvata na foru. Znam. E, i onda ja sad... A onda ti ja kažem,
Onda ja njemu kažem, a ima još para mojih kod Đedovića, da ti dođeš, kažeš, ne, nema, nisu to tvoji. Dobro, to su stvari gdje smo mi krili, sakrivali, da bi njemu doturali, da bi mu čuškali, nunkali. E, zato što se, i onda nas je uhvatio u petljavini, ali petljavini za njegovo, dobro, ništa mi nije za nas, što će meni dalilne pare. Imam ja svoje. A reži, reži. Razumeš? E, i u muljavini, u petljavini nas je uhvatio, ali opet sve za njega, druže. Zašto kažem da smo ga razli? Svađe sve kraće i kraće što je. Šta, ja mu kažem, jel ti Đedović otrov donio? Jel ti otrov? Jesam ti ja iza leđa poslala otrov da te bocne u... Ne, ja sam kriv, ja nisam provalio, u tom delu sam ja samo kriv. Ja nisam provalio da je on pijan. Ja sam njemu rekao rečenicu i šta smo mi sve petljali te nizale. Da, i na šta je što sam mislio da si ti nju tio prekrit. Da mi znam daš ja pare pa da vrlo vješto našamo. Da, a on je mislio da je ona meni nešto rekla ko zna za šta. Razumeš? A da sam mu ja zamazao oči s 1000 dinara i ko te jebe majmune. A u stvari, prosto je snimali Dalilu, tukla kamera tako, Dalila bi, ja bi se sakrili pa bi ovako da, stavili. Ovako bi pa bi, a ne kamera te tuče u čelo, druže, a ona meni kaže da. Da. Razumeš. Misleći da bebica neće donijeti još 2000. U međuvremenu i on donosi 2000. Ova ima 4000. Ja izlazim i misleći na takve stvari da smo mu petljali milion puta, kažem njemu šta smo mi te petljali milion puta i izađem. I vidim njemu fata ovako iskrivljena. I u jednom trenutku on meni, ja ne mogu od smeha njemu da objasnim da nije normalan. Razumeš? I on počinje, nemojte me. Probaj me razumjeti na zbunjena situacija. E, nemojte me, i ja puknem onda i kažem, a more, mrš bre tamo, i ja budala. Ma da, i on je nama postoji pas mater i sve, na što nam je nabrojio sve za rulet stolu. Meni nije, ali to je direktno. Ja rekao, ma mrš bre više, buda, sa mnom se ovdje sprdate. Ja rekao, nemoš čovjek ni normalno uradi, i onda sam ja pobesnio. On kaže, stani i objasni mi, neću ništa ti objašnjavam. I onda si mu ti objasnio. Tako da, jeste moja krivica što je gospodin onda ovo ono pa, pero đuro juro tako uglavnom uvijek to ja sam njega zamolila i da ne pije i svašta nešto ima on tako od preokrete gdje ja gledam u koga gledam razumeš ja kažem ja nemam potrebu da gledam u bilo koga drugog ja ne bi bila s tobom zašto bi ja bila s tobom ja mogu kao slobodno onda da gledam u koga ja hoću ako želim da gledam ne bi se ni vraćala tom ne zašto bi se vraćala u taj odnos koji znam da može u bilo kojem trenutku biti poguban za oboje razumeš nego se trudim. Vidim da se i on trudi, stvarno, evo sad opet. Hoću baš nešto da ti kažem. To kad je za stolom, znaš kad si, kad si pričao, ja mislim kod Milana je bila baš emisija, rekao si da li da se povučem skroz iz odnosa ili da se prepustim ili da odem u pizdu materinu. Da li misliš da ti se konačno onako prepustio? A nije se on još prepustio, još on ima sumnje, svoje teorije od kojih je meni stvarno muka. Ali ide ka tome, dobar je, trudi se. Odgovaram stvarno. Ja sam rekla da meni odgovara najviše pažnja i njegovo poštovanje. Sve ostalo, da li ćeš ti meni napraviti da jedem ili ćeš, ne znam, odvesti me negdje? Ne, meni je bitno da ti misliš na mene, da me zagrliš, da me poljubiš, da pričaš sa mnom, da se smijemo, da se zezamo. A to jelo ovako, ja u prolazu pojedem bananu, meni je dosta. Ne moraš ti meni sad večere da mi serviraš. Gledaj, pre početka emisije, bukvalno dolazimo na radio, sad ja stižem ovdje i vraćam se onako da vidim gdje je čovjek. Vraća se da te poljubi više puta, više te paže poklanja. To je ono što ja bar znači, kad u toku radija isto dođe tako kad eto, sunčam se i to. Onako, dovoljno da vidim da gleda gdje sam ja. To su te neke sitnice koje meni znače. A sad što on prebaci na jelo, ja sam njoj napravila. Ne trebaš mi pravi da jedem jer ja mogu da pojedem paštetu i da budem sreća. Bitno mi je da si ti tu, da me gledaš i da te ništa drugo ne zanima, razumeš? Isto tako, eto, sinoć na toj žurci, on se iznervirao poslije. On je nešto opet utripao u svojoj glavi i meni kaže pred kraj žurke, znam si ti ovo, kaže on meni, ej, idem ja sa žurke, idem da se istuširam, čekat ću te u krevetu, ostani ti ima do kraja još 20 minuta, igraj ti sama kao. Ja ga gledam, šta priča ovaj čovjek, znaš. On je opet prebacio nešto, ja znam šta je on prebacio, ali ja nemam snage da se objašnjavam, niti želim sa tim objašnjenjem da dajem nekim drugim ljudima na prostoru. Tako što ću ja s njim ući u tu raspravu oko nečeg i nekog. A znaš što mi je drago? Sad pričam ovako, ne kao uloga voditelja. Drago mi što si ti njega skapirala isto kad popije. Gde ti trebaš da povučeš ono ručno i gde ne trebaš ja da... Ne, ja ne povlačim više ručno. Nema, kako? Ne. Znaš kako se ranije dešavalo? Šta god primetiš, ti uđeš ono u srž problema, pa vidi, mi to... Ja nekad mi je bolje kad se ne volim kad nije upravo, ali nekad mi je bolje kad se posvađa sa mnom i kad ima onaj stav, nego kad mi ko tele onako, brate, kad mi ko tele šuti, gleda u mene, neka mi bolje da viče ona na mene nego da ja moram na nju. Da
ti moraš da vagaš onda 300 teorija. Da ga i zalepim i da mu onako šamar. A znaš onaj šamar da mu lupim? Ne onaj ženski šamar, nego ono da ga otreznim odmah. Da ga vratiš od detinjstva. Štipala sam ga, sinoć, štipala sam. Mislim da sam mu tu zabila na ruci, ostalo mu je nešto onako. Znaš kad od huje, od nervoze, ne znam šta da uradim, jer vidim da mi pritisak odavde mi ovako udare. Tebi sam rekla, ja ne mogu više, ja ne mogu da ga trpim. Ne mogu, naravno, u tim stanjima. One njegove oči, pričala sam mu i neki san što sam sanjala i taj osmijeh neki ciničan, glupi kad vidim, ja bi prošla kroz njega u tom trenutku. Ja mislim da on meni u tom trenutku izgleda kao najveći neprijatelj ovog svijeta. Jer pokušavaš od moje dobre namjere da pretvoriš u nešto loše. Tako da to je to generalno. Vidim, kao što sam rekla, da se trudi i da mu je stvarno stalo i kažem ti, primijetila sam eto kroz neke naše razgovore i njegove neke postupke da se kaje za neke stvari i da mu je žao. Ajde, neću reći opet da se kaje jer može mu se desiti da ponovi to, nemam povjerenja u njega što se tiče tih stvari, ali da mu je žao, jeste, žao mu je i meni je najviše žao što naš odnos nije išao tim putem da možemo biti pohvaljeni, da budemo ponosni jedno na drugo što se tiče odnosa kao odnosa, da sutra roditelji nemaju da nam zamjere, da kažu pa ti si prema njemu ovako ili on prema tebi tako. Nažalost, to smo bacili niz vodu. Da se nešto može popraviti, smatram da može, ali opet ima ono više opet, da ne da li, može. I zbog svega što ste prošli ovdje oboje i taj teret koji ti nosiš i koji on nosi, opet nije bilo nekako i moguće da se odmah uspostavi kontrola ta neka veza. Ali drago mi je eto da ste sada okej. Okay. Znaš kako, hoću da kažem još da jednostavno, kako da ti kažem, prošli smo da sve i svašta, ali onda mi on rekao da možda smo trebali da prođemo sve to da bi došli do neke, kako se već kaže, mirne te luke i ti stvari. Ali ja opet... To sam tijel i sad reći. Zamisliš, ali uvijek sam gledao tako. Zamisli, evo sad ja u ovoj situaciji kad razmišljam odnosno, zamisli da mi je sve bilo divno, bajno, krasno, ne znam ti ja kako, evo ko što smo čuli za jedan odnos od prošle sezone i onda izađem napolje i onda napolju haos. Ko prošle sezone, jedan odnos divan, krasan, bajan, sjajan i onda vani on prebio nju. Razumiješ i ne znam, show se desio, haos, ne znam koji. Znam na koga misliš. Ovako, druže, prošao sam s njom sito i rešeto, 16 svjetskih ratova. Šta ja više sa njom sad? Znam ja nju, zna ona mene, znam naš ono do čega može doći, za koje stvari se mogu kajat, di se mogu zajebat, kako se mogu zajebat, kako opet mogu u odnosu unositi neke stvari. Razumiješ da pogrešim pa da mi ona oprosti, pa da nosim stalno neke repove. Prošao sam sve to s njom, oprostila mi je, prošla je sa mnom, što ni jedna nije ovdje s nijednim prošla, što se tiče tih nekih stvari, razumiješ? Sve mi je oprostila, preko svega mi je prešla, napravio sam gomilu sranja i ona ih je napravila. I ja sam isto s nekim stvarima se nosio i sad isto ovo zadnje mi se isto nije uopće sviđalo, nema veze što nije bila sa mnom, ali ajde, okej, okay, vam te, tam te. Moram malo žiškicu da ti baci da vidiš koliko vredi, razumiješ? Sad... A to jest. Vidi, ja se ne bavim tim stvarima. Ne, ali ja kažem stvarno, ne, ja malo se mi šalim. Ja da sam njemu htjela da tjeram i nate ovdje, ja bi radila sve i svašta. Jer ja vrlo lako mogu ljudima da se uvučem pod kožu, isto tako vrlo brzo mogu da im iščeznem. Jer ja sam neko ko, kako da ti kažem, imam dvije strane. Imam jako, jako dobru stranu, a imam jako lošu stranu. Zavisi šta izazoveš u meni. Razumiješ, ja sad prema tebi ne mogu biti loša, jer si ti dobar prema meni. Ja vidim u kojim si ti trenucima bio uz mene, kako si me i posavjetovao i koliko ta pažnja, hoćeš ovo, hoćeš ono, razumiješ? I onda znam kroz koje si ti stvari prošao, koliko ti ljudi isto okrenulo leđa, gdje si ti poturao ta svoja ista leđa, razumiješ? I oni to ovako zaborave čim im dođe neko drugi. Tako da sve zavisi šta izazoveš u meni, ja tako se ponašam. Ja ti rekao, ja to kod tebe volim zato što sam sličan. Znači, ne diram te, ne diraj me, pokloniš mi pažu, dam ti se cijelo. Vratim ti duplo više, da. Ali nisam neko ko će se sad baviti. Kao, znaš, sad je Filip uradio ovo, sad idem ja njemu da uradim duplo. Ne. Sad, znaš šta, ja sam razmišljao i razmišljam stalno o tom našem odnosu i sad dolaze... isto dolazi taj period, ide kraj, napravili smo gomilu sranja, evo sad sa nama može staviti četvrtak, petak, neki klipovi gdje ona možda govorila ili radila neke stvari. Periodu dok i je, naravno, i meni se staviti i može nastati sranje, razumiješ, između nas dvoje. Sad opet, nekako to trebamo zajedno te stvari i shvatiti. Šta smo u kojim situacijama radili i govorili da nam je nekako u podsvijesti najbitnije bilo da se opet spojimo i da se ja i ona... Ja sve što znam,
Zasigurno da nikad nisam pričala protiv tebe ništa. Nisi. Niti te pljuvala. Ma ja jesam, ali govorim ti neke stvari koje... Dobro, da li opet taj? Jesam, naravno da jesam. Ja sam tebi i priznao koliko sam ja pričao i šta sam pričao. Nego neke stvari koje nam mogu smetati, neke stvari koje smo sa strane u tom razmicanju jedno od drugoga uradili ili pričali ili nešto. Okej, ja sam naravno napravio i dijela, ona je tu nekako... Više. Jer meni je ovaj i Ljuba mi je, eto pozdravljam stvarno Ljubu Pantović, pozdravljam i svoju podršku, pozdravljam i zajedničku podršku i apsolutno sve ljude ovaj, koji su poslali čestitke naravno svog oca što se potrudio apsolutno da ispoštuje sve za naš praznik i što je eto dostavio, ne znam na koji način, ali vidjela sam da je sve bilo friško i onako ono, da je znači negdje je bio u blizini sam taj parfem ovaj, na medvjedu. Vidi se da je svjež, evo miriše i dan danas, tako da ovaj, hvala svima, jako mi je to značilo, bila sam isto u strahu od svega toga. Drago mi je što nije ovaj, spomenuo nigdje ni Filipa, ni pozitivno, ni negativno. Pozitivno naravno svakako ne bi ni spomenuo, ali što nije ni negativno ništa napisao. Tako da, ovaj, i hoću samo da kažem da ja, pošto sam u čestitkama isto imala, znaš ono, ne znam, budi žena, znaš, iako si jaka i to... Ja sam žena koja ne čeka da joj muškarac nabavi ni guaranu, ni Coca-Colu, ni da me finansira, niti bi... Ja sam neko ko to obezbijedi sam sebi sve. Razumiješ? I vjerovatno s te strane, pošto nisam ovisnik o muškim financijama i da me neko finansira, sam se još više nekako izgradila i ne dozvoljavam da može neko da upravlja sa mnom na taj način. Ako nisam kao s tobom, neću imati da jedem, da pijem, da pušim. Ne, imat ću sve. Ali neću imati tebe. Meni je suprotno, ja kad nisam s njom, nemam niti para, niti imam da jedem, niti da pijem. Ali o tom potom. Ovaj, ali dobro, ja opet, znaš koliko je meni poštovanje, kad ja nje nešto njoj kažem, kad ona pogleda onako u mene i kad vidi, kad ima to, ne mora biti to strah o poštovanje ni autoritet, nego poštovanje kad ja njoj kažem, daj nešto ovako, daj onako, daj neke stvari, daj jebe u mater, od najnormalnije neke stvari, nemoj da ih hodaš tu u kupaćem kostimu u buci, taj bijeli, razumiješ. Dobro, to su banalne. Banalne, ali to meni znači, to su sitnice koje meni život znači. To su sitnice koje meni život znači. Kad ja njoj kažem, razumiješ, nešto i kad ona posluša i kad ti vidiš da je to, to su... A ja znam koliko se, samo da se ja trebam posvetiti i potruditi, ja neću imat problem s njom, nema šanse. Ja sam rekao i onda neki dan isto Zoli, prije nego što smo se pomirili, ja kažem, ja da sam ozbiljan i da ozbiljno krenem u taj odnos i da se pomirim s njom i da budem normalan, baca ona svih i sve i cijeli svijet pod noge za mene. Ja to znam i osjetim kod nje i vidim u njenim očima. Isto hoću da kažem ovo što se vade ovako roditelji kao i to. Pa mi da smo slušali roditelji, da smo mi svi ovdje kolektivno, neko ko sluša roditelje, mi ne bismo sjedili kao prvo ovdje, nego bi bili na fakultetima, ne znam, u poljoprivredi, kako već gdje, ko odakle dolazi, razumiješ? Ovaj bi plovio morem, tamo bio kapetan pravi. Što, pa i tu sam pravi brodova. Ja bi radio u nekoj firmi, on moj je ljubav firma. Da, ti bi radio u firmi ili bi eventualno išao onim putem kojim si krenuo, a to je ta pjevačka karijera i tako dalje. Ja bi sjedila sad u salonu i tako dalje, znaš. Međutim, mi nismo djeca koja slušaju roditelje, zato sjedimo u realitiju. I te fore kao, joj, šta će mi roditelji? Vidi, ti roditelji ćeš saslušati, ali ih nećeš poslušati. I rijetkost je da ko posluša roditelji, jer da smo ih slušali, poslije ovi posjeta za novu godinu, poslije poziva i svega, niko ni sa kim ne bi bio. Tako te vadilice, šta će mi roditelji reći kad izađem napolje? Ne, roditelji mogu da ti kažu samo na osnovu tvog ponašanja. S kim ćeš ti da budeš? Oni mogu da ti kažu, pa nije ona za tebe ili nije on za tebe. Ali ti isto odlaziš kao i podrška, što kažeš, i ti radiš ono život što želiš i ljudi da te podržavaju tako kakav jesi, sam donosiš svoje odluke i to. Ej, umorna sam od glumljenja, ovdje imaju po 30 godina. Pričamo često sam. Otkud ja. Anđela sa nama rekli roditelj da ne ulazi u reality? Čekaj, molim te, pa dobranac. Zbog ove ćemo morati zaključavati radi. U datim momentima svi imamo po 25-30 godina već, da kažeš, izgrađene ličnosti, sad izigravati djecu ovdje, a već smo napravili gomilu gluposti, za mene je stvarno presmiješno. To kad čujem roditelji, ja se naježim. Tako da nek su oni nama živi i zdravi, ali život je naš i mi odlučujemo kao što su oni odlučivali u svom životu dok su bili mladi i tako dalje, tako mi odlučujemo našem. I ovaj, naravno da nijedan roditelj ne voli vidjeti svoje dijete u onakvim stanjima, kao ni njega, kao ni mene, moji, kao ni tebe, tvoji. Naravno, svi vole da nas vide srećne, nasmijane, pa da uzmeš onog da je izmazan
ne znam, naftalinom da je izmazan, ako je on dobar za tebe, ako te poštuje, cijeni, prihvati će ga svakako. Ali opet ja kažem, ni naši roditelji su verovatno kroz život pravili neke greške, pa su njihovi roditelji njih savjetovali, a opet su radili sve na svoju ruku. Možete ovo, gospođi, još šta da pitaš? Gospođice draga, drago mi je što si bila gost kod nas u emisiji. Bilo je lepo. Ovo je prva, da kažem, priča gdje nije bilo neke tenzije, bili ste super oboje, Fićo, možeš i ti da napuzeš, šalim se. Ja uvijek imam nervozu kad ona treba pričati, već mene kulja. Ja samo ću kažem da ja volim njega da ispljujem tako kad, kad se posvađamo i tebi sam rekla sinoć i da je džukela i ovakav i onakav. On izazove to u meni, ali posle se ja smirim i ispustim strasti. Posle ja neljutim na te gluče. Posle mu daš pedigre kad to se pomirite, meni. Tako da... To pedigre meni. Ima samo kad je sa mnom. Kad da, je bez mene, on je kulja bez pedigreja i hoda tako po kući. Leluja, ne zna ni gdje će, ni šta će, ali kao što sam rekla, Lesi se uvijek vraća kući. Hvala ti dalje puno. Mi idemo na sljedeću pesmu. Ako može, Anđela Đuričić da nam se... A može i mi.